Dobro jutro, Srbijo. Danas smo novogodišnji. Stigla nam je jelka. Moramo da uđemo u ove novogodišnju atmosferu. Imam novogodišnju hemijsku, crveno na radost. Kolega Mariću, dobro jutro. Jel možemo da krenemo sa nekim lepim temama? Jel imamo to danas? A evo, tu je Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, koji će nam kaže da će biti nove godine ili neće. Mi smo se pripremili. Nove godine će biti sigurno, samo pitanje da će biti prošlo. Da će biti to novogodišnji poklon Beograda građanima da će biti nove godine. Nove godine će biti, kao i uvek, i svi se nadamo... Sad ne znamo da li u pet, da li u osam, ili 24, kao što je ranije. Mislim da je to prevaziđeno 24 u ovako vanrednim situacijama. Pa vidjet ćemo, to zavisi od odluke koje će imati krizni štab narednih dana, kako će biti sad očekom nove godine. To ne mogu da vam kažem, ali sasvim sigurno neće biti zvaničnih... Uvek si davao neku izjavu koja je nosila više optimizma. I uvek si pokušavao da ljudima omogućiš i da žive i u najgorim vremenima i borio si se za građane koji poštuju mere da ne trpe svi ono što 10% ili 5% vlasnika kafića, ljudi koji ne veruju u koronu, koji se igraju sa svojim i tuđim životima, da ne stradaju svi zbog njih. To i danas radim. I danas se borim za radna mesta i danas se borim za to da Beograd radi. Ono što ne mogu da vam kažem, ne znam kako će biti epidemiološka situacija i ne znam kakva će biti odluka kriznog štaba u vezi sa novom godinom. Ono što sigurno mogu da vam kažem, to je da policijskog časa neće biti. A koliko će i kako će raditi restorani, to je nešto što sada ne znam. Videli ste da smo mi u ponedeljak kada je prihvaćen predlog grada Beograda i Privredne komore Srbije da rade restorani malo prodanje objekti do 20 sati. I ono što danas, posle 4 dana, odnosno 3 dana iskustva, slobodno mogu da kažem, to je da je zaista većina restorana potpuno poštovala ta pravila. Mi smo juče imali jedan restoran u Karađorđevu koji smo zatvorili da ima živu muziku u 17 sati. To je bilo 60 ljudi. 60 ljudi na 100 kvadratnih metara. Bilo je nekoliko restorana koji su takođe, gde smo našli ljude koji su bili posle 8 sati. I ja se zahvaljujem i ljudima koji drže ugostiteljske radnje da su razumeli da je ovo bilo važno, da im se omogući da rade duže, da zadrže radna mesta, da plate ljude koji rade kod njih, konobare, kuvare, šankere, sve one ljude koji rade u restoranima, a s druge strane da poštuju naravno epidemiološke mere i štite zdravlje svih građana. Tako da sam zadovoljan zbog toga jer bilo je raznih priča da sad to neće ugostitelji poštovati, će svi raditi. Vidite kako mogu svi da poštuju mere. Ili velika većina. I mogu i poštuju većina. To su te slike iz tog restorana komunalne milicije koji je sinoć, juče popodne kasno zatvoren u Karađorđevoj ulici. Je to jedan restoran sinoć? Jedan restoran koji je imao živu muziku, kada prvo nisu smeli da imaju uopšte živu muziku, a drugo nije smelo da bude toliko ljudi. E sad, muzika u svakom restoranu do pet. Do pet sati muzika je tako, osim što živa muzika ne sme da se emituje tokom dana, a od 17 sati se traži isključenje muzike kako bi ljudi ne bi čak ni imali tu barijeru u smislu da mogu da razgovaraju slobodno, ne moraju da prilaze jedni drugima i tako dalje. Evo, i Sveti Nikola, čak i ni Crni petak nisu... Bili katastrofa kao što se najavljivao. Nisu, Sveti Nikola je bio, ja ne znam kako... Ne, katastrofa, pohvaljeni su građani, su zaista poštovali se. Pridržavali zaista. Ja ne znam kako je bilo u nekim drugim mestima, ali mogu da kažem za Beograd da zaista ja idem na 6 slava. 6 slava, da. Za Svetog Nikolu nijedna nije slavljena. I zaista znam puno ljudi koji nisu imali ni jednu slavu i zaista mislim da su se ljudi pridržavali pravila. Ne znam kako u manjim mestima, ne znam kako u selima, to ne mogu da kažem. Ali što se tiče samog grada, mislim da su ljudi zaista odgovorno shvatili i nisu slavili slave. Generalno, tokom ovog jesne, manje su se slavili slave. Moje slave Sveti Luka, koja prva počinje poslednjih dana oktobra, pa kasnije u novembru. I Sveta Petka je pre toga, između ostalog. Tako je, ljudi nisu slavili na onaj način na koji su naučili da slave. Zapravo, slavili su onako kako treba slava da se slavi. Da, u krugu porodice i tako je. Ali, znate, slava je da se preseče kolač i da se zapali sveća, a gozba može da... Može da je bude i ne mora, tako da je to nešto... Ali ovo je zaista jedan čudan period. S tim da smo doživljavali te događaje i slave, i svadbe, i krštenja,
kao period kada, to jest datum i kada se okupi cela familija. Dakle, prosto takav je danas život, svi rade, svi su u gužvi brzo i onda je to negde ta navika koju smo stekli poslednjih godina, čak i deceniju, a negde smo zaboravili možda te osnove, pa smo na neki način se malo njima i vratili sad. To je tačno. To je tačno. I zaista, slava jeste prilika da se okupite, da se vidite sa prijateljima, da vidite ljude koje ne možete da vidite zbog posla ili ne stižete da vidite. I u to jeste smisao slave. Ja se sećam kada su moj deda pokojni, kada je slavio u selu, da je bila prilika da se skupi familija koja je rasuta bila već tada po čitavoj bivšoj Jugoslaviji. I zaista svi su dolazili i to je zaista bilo lepo i to jeste smisao slave. Da se okupe ljudi i da budu zajedno i da provedu neko vreme zajedno, slaveći svog sveca zaštitnika, da se porodica okupi. Tako da kažem, slave nisu bile, Sveti Nikola je prošao mnogo bolje nego što smo se plašili. Ostaje nova godina koja je realno kritična, u smislu da bude više ljudi na malom prostoru, da se dođe do širenja zaraze, ali kao što znate, danas imamo lepu vest, pošto ste rekli da treba da prenosim samo lepe vesti. Danas počinje vakcinacija. Tako je. Znate da je predsednik Vučić uspeo da obezbedi vakcine i ono što nisu mnogi primetili u ovoj zemlji, a to je da Srbija je jedna od prvih evropskih zemalja koja je počela vakcinaciju. Evo, recite mi, ko je počela prva? Prva koja je na Balkanu dobila uopšte vakcinu. Prva na Balkanu. Ja mislim da kroz neki dan će početi. Tako je, Austrija kroz neki dan. Pogledajte, osim Britanije, koja je zemlja počela vakcinaciju? Ovde napadaju, to su male doze. A kad vidimo, ovo su doze koje su predviđene za evropske zemlje. To su doze koje su predviđene za evropske zemlje, tako je. I čak i veće zemlje od Srbije imaju otprilike takve doze. Tako da, s te strane, zaista i milioni i ovo što ljudi fantaziraju. To je nemoguće proizvesti. Tako je, tako je. Prema tome, mi ćemo, naravno, mi pregovaramo i sa drugim proizvođačima i ono što je važno, opet je predsednik Vučić uspeo mnogo pre od drugih da obezbedi nešto za svoju zemlju. Kao što je obezbeđivao respiratore, sada je obezbedio vakcinu. Tih, koliko je sad stiglo, 4800, biće dovoljno da počnemo sa vakcinacijom i da već neke ljude zaštitimo od vakcine, odnosno od korone, izvinjava se, i na taj način da rešimo problem. Jer mi moramo, nema drugog rešenja osim masovne vakcinacije. I to je, kako da kažem, to imate u mnogim zemljama sveta. Evo, Izrael se sprema za vakcinaciju, Amerika, Nemačka pravi planove imunizacije, Austrija, sve velike zemlje to nose, Rusija. Pogledajte koliko je vakcina već dato u Rusiji. Njihovih, doduše, vakcina. Kina, ne znamo ni koliko je vakcinisan. I to ne znamo, ali kao što vidite, s obzirom da korone nema, izgleda su to desetine ili stotine miliona. U tišini to obavili. Tako je, naravno, kao i uvek. Kao i uvek. To je danas dobra vest, da je počinje vakcinacija i da je Srbija jedna od prvih evropskih zemalja koja je obezbedila vakcine. I zato je veoma važno da kažemo da je to veliki uspeh, jer kao što vidimo u medijima se smatra normalno dobiti vakcine, kao to je najnormalnije, sad odeš na pijacu i kupiš koliko ti treba kilograma vakcina, to nije tako. Velika je borba za vakcine u svetu, kao što je bila borba za respiratore. I ono što treba naši građanke i građani da znaju, naša vlada pregovara sa svim proizvođačima vakcina u svetu. I mi ćemo za našu zemlju... Ali sve vakcine idu na odobravanje nadležne agencije za lekove i farmaciju. Naravno, pa to je tako po zakonu. Nadležna agencija za lekove mora da odobri bilo koji lek. Da proveri bezbednost, da proveri bezbednost i da tek onda se... Evo i direktori, i predstavnici... A videli ste da se ruska vakcina još uvek testira. Razgovaraju... Ruska vakcina nije zvanično registrovana ni u Rusiji. Ovo što se radi, to su eksperimentalne faze, testiranje, jedna faza. Mi praktično sve ono što bude registrovano u bilo kojoj zemlji u Evropi biće i u Srbiji provereno. Kao što je bio slučaj sa Pfizerovom vakcinom. Mi smo Pfizerovu vakcinu registrali pre nego Evropska unija. Nekoliko dana ili dan. Ali je prvo u Americi. Ali je bilo registrano u Americi, pa registrano u Britaniji, pa registrano u Kanadi, koji imaju zaista stroge procedure za registraciju lekova. Srbija je jedna od prvih zemalja koja je registrala Pfizerovu vakcinu. Nekoliko dana ili dan kasnije to uradila Evropska unija, odnosno Evropska agencija za lekove. Inače, po našem zakonu mi prihvatimo i ono što je registro Evropska agencija za lekove. Tako da što se nas tiče, to je sad dupla registracija, odnosno duplo je proverena ta vakcina. I mogli ste da vidite da danas počinje imunizacija. E sad, prvi će se vakcinisati štićenici doma za stare ili oni koji rade s njima.
Tako je, mislim da je to najvažnije zato što su to ljudi koji su najugroženi. Sami znate da iskustvo koje imamo sa koronavirusom govori o tome da najugroženiji su ljudi preko 75 godina. I zaista najveći broj smrtnih slučaja među tim ljudima. I vrlo je važno da se prvo zaštite oni. Tako i u Italiji. Samo što kod nas manje ljudi od preko 75 godina je procentualno umrlo, zato što smo mi imali onu našu meru koju su tada, ako sećate, u martu kritikovali, a to je zabrana izlaska iz kuće ljudi starijih od 65 godina. I do tada smo, spasli. Tako je, zato što su to ljudi koji tada nisu bili izloženi virusu. U međuvremenu su počeli naučili su se da žive sa virusom. I kao što znate, mi smo među zemljama koja imala najmanju smrtnost u generaciji iznad 65 godina. I to je razlog što imamo manju smrtnost nego drugi. E, nažalost, ljudi koji imaju preko 65, posebno preko 75 godina, kada se dođu u susret sa ovakvim virusom, postoji mnogo veće šanse da se to završi smrtnim ishodom nego kad je u pitanju neko mlađi, mada umiru i mlađi. To smo takođe mogli da vidimo. Prema tome, važno je da se prvo oni vakcinišu, jer njih treba zaštititi. Kao primer, primiće vakcine i premijerka i ministarka Kisić Tepavčević, čime se pokazuje da vlada veruje u to, a naravno posle toga dolaze na red, koliko sam razumeo, i zdravstveni radnici, pa zatim radnici komunalnih službi, vojska, policija, hronični bolesnici, svi oni koji su, kako da kažem, prvi na udaru kad je pitanje ovaj virus. I bit će dovoljno vakcina za sve, to budite sigurni, i u tom smislu zaista obezbedit ćemo... I vakcina će biti besplatna. Da, i to je takođe velika stvar, s obzirom da nije besplatna u svim zemljama. Kod nas će vakcina biti besplatna. A vakcina, kao što ste mogli da vidite u medijima, košta i 20 evra. Kada zavisi kako kod kog proizvođača. Znači, te vakcine će za naše građanke i građane biti besplatne. I to je dobra vest, jer danas počinje vakcinacija i pokazujemo da je Srbija uspešna, mnogo uspešnija od mnogih drugih zemalja. Evo sada, za ulazak u Srbiju je potreban negativan PCR test. Očekivalo se da dolazak hiljada i hiljada naših građana koji žive u inostranstvu. Kad je izbila korona, možda ih je 600.000 došlo. Oni uvek božićne i novogodišnje praznike iskoriste da dolaze kući. To je bezbedonosni rizik za Srbiju. Oni će doći u Beograd. Šta ti očekuješ? Da će pohraliti u kafane, da će na ulice... Nema gde da pohraliti, zato što kafane, kao što znate, rade do 20 sati. Ja očekujem od njih da se ponašaju isto onako odgovorno kako se ponašaju u svojim zemljama. Jer u zemljama gde žive, takođe imaju obaveze da nose maske, da čuvaju sebe i druge, i tamo su čak u mnogim zemljama propisi rigorozni nego u Srbiji. I kazne su drakonske. I kazne su mnogo drakonske u odnosu na Srbiju. Imate i policijski čas u nekim zemljama. Na tome od njih očekujem da se ponašaju odgovorno i da štite svoju... Mada neki najavljuju da ne mogu više da trpe taj teror na zapad, da dolaze u Srbiju, da se malo izduvaju. Pa u Srbiji, kao što vidite, mi smo, za razliku od nekih zemalja na zapad, uspeli da pronađemo meru između zaštite javnog zdravlja i rada ekonomije. To što kod nas restorani i maloprodajni objekti rade za 20 sati, za Nemačku je mislena imenica. I nije moguće da se dogodi u nekim drugim zemljama gde je takođe politički čas na snazi. Ja ne znam ko će biti u pravu. Većina zemalja je zabavljena do sredine januara. Do 10. januara. Činjenica je da mi u Srbiji pokušamo nađemo meru između zaštite ekonomije i zaštite javnog zdravlja. Činjenica da imamo manje mrtvih procenat smrtnosti nego druge zemlje. I činjenica da naša ekonomija bolje stoji nego što stoji u drugim zemljama, odnosno ima mnogo manji pad. Mi smo prvi u Evropi, odnosno imamo najmanji pad bruto domaćeg proizvoda u Evropi. To je nešto što se do sada pokazalo kao uspešna formula. I pokušavamo stalno da nađemo meru između toga. Znate, nisu lake te rasprave na kriznom štabu kad vi čujete lekare koji gledaju samo svoje stanovište i kažu, znate, prenatrpane su bolnice, lekari su iscrpljeni. A oni uvek prebacuju odgovornost na političara. Zato što je tako, zato što... Jer oni svi svako gleda svoju... Ali ja imam odgovornost... Svako gleda svoju struku. Ja to razumem. I ja ne mogu da kažem da ih ne razumem. Da ih ne razumem kada posmatruju stvari sa medicinske strane. Ali moja obaveza je da se borim o radnim mestima Beograđanke i Beograđana. Ja ne mogu da pustim, ja to njima stalno govorim. Ako restorani ne budu radili,
konobar neće imati da odnese platu svojoj porodici. Njegova deca neće imati šta da jedu. I to morate da shvatite. Ali to je razlog što pozivamo na ličnu odgovornost. Tako, i važno je insistirati na ličnoj odgovornosti. Zato što, znate, mi sad kad smo pustili restorane da rade do 20 sati, svi su ponovo uveli dve smene. Znate, su imali jednu smenu, znači duplo manje ljudi je radilo u restoranima. Očekat će da žive ljudi koji su šankeri, konobari, kuvari, oni koji rade čišćenje, dostavu. Pa to su ljudi koji treba da odnesu plate svoje familije. Pa oni imaju neku decu, imaju neku familiju. Pa da kupe nešto njima i oni za novu godinu. I to je nešto što je meni, na čemu ja insistiram. Možda sam ja dosadan. Vidim da su nekim od ovih tajkunskih sajtova rekli Vesić je postao glavni. Vesić je postao glavni, kaže infektolog u Beogradu. Ne, ja se borim za radna mesta, pošto njih nije briga za radna mesta. Pošto njih baš briga da ljudi rade. Pošto njih briga da ljudi rade, tako ne rade. Njih briga da li ovaj čovjek koji je kameran ovdje ima platu ili nema platu. Da ih je bilo briga, dovodili bi fabrike u Srbiju. Ne bi čekali da Vučić dovede 200 fabrike. Da su oni doveli 100 Vučić, ne bi mogo dovede 200. Da bi doveo manje. Pošto nisu doveli ništa i ni jednu fabriku, sećate se, ja sećam se svoje vreme, mislim, 2011. ili 12. Tadić je otvarao svečano, to je bila pompa, call centar u Beograđanki. Investicija, mislim da je milion dolara bila. Neka američka kompanija otvorila call centar. Ima ih po svetu u Kočet, ima ih u Indiji, u Pakistanu, imaju call centre. Oni su se call centre izmestili van SAD zato što im je jeftinije. E, to je bila, oni su to slavili. Kao da je, ne znam, neka investicija, znači, da dovedu investiciju od 300 miliona, milijarde. Pa mi ćemo ovaj godinu završiti sa 2,7 milijardi evra direktnih investicija. U vreme korone. To je takav podvig da mnoge zemlje o tome sanjaju. I zato njih ne interesuje da li ti ljudi imaju platu ili nemaju platu. Oni se zalažu iz tih tajkunskih medija da se zatvore restorane. Zato što oni žele da ljudi nemaju platu pa da onda budu nezadovoljni. Oni kažu to su vaši restorani pa vi vama odgovara da radite. Kako da ne. U svakom slučaju, ja se borim za radna mesta. Znam da ponekad znam da budem dosadan, znam da ponekad put nerviram razne oko toga, ali i to je moj posao. Moj posao je da Beograđanke imaju posao. Mogu da zarađuju, da mogu da hrane svoje porodice. To je moja obaveza. Ja sam zato izabran. Naravno da mi je posao da vodimo račun o javnom zdravlju. Naravno da mi je važno da što manje naših sugrađana bude oboli i da naravno što... Najlakše je zaključati sve. Ali najlakše je reći... Što rade mnoge zemlje, samo da se razume u regionu i u Evropi, pogotovo sad pri praznike. To su alibi odluke. Donesete odluku, sve smo zaključali i onda niko nije kriv ni za što. Vi ste odgovorni. A mi smo ovde u Srbiji odgovorni. A videli smo u Engleskoj prazne radnje, to je bilo čak u martu i u Hollywoodu. Imali ste u Beču, imali ste u Pragu. U Srbiji nikada. To je još jedna pobeda koju ne priznaju Aleksandru Vučiću. U Srbiji nikada radnje nisu bile prazne. Ja sam imao 3 puta dnevno sastanak sa vodećim trgovinskim lancima i reagovali smo kako se desi. Dešavalo se prvog dana, recimo, da u nekoj radnji nestane ulje. Ljudi navale, kupe ulje, a oni nemaju tog časa na zalihi. Na zalihi u toj prodavnici ulja imaju ga u magazinu. Ali kada je bila nestašica uvoza i kvasa i alkohola, mi smo o tome onoliko govorili sa ministrom Nedimovićem i uvek govorimo da je to počelo se proizvodi ovde. I veliki pozdrav jedan put za ovaj 75% alkoholu za koje mi smatramo danas je poprilično sačuvao svih ovih meseci. Mada neki koji dođu u goste, hoće malo i da popiju ovog. Kažu, može li užati? Ne može užati. Ne može. Ovo je dezinfekcija. Jeste, baš tako. Velika je stvar bila što smo, kažem, sačuvali proizvodnju. I što kažem, što smo reagovali, ja sam 3 puta dnevno bio na vezi sa direktorima trgovinskih lanaca. Omogućali smo da u policijskom času prolaze vozila za snabdevanje, čim nam javili u nekoj radnji, slučajno nema neke robe, zato što u toj radnji više nije bilo. To se je dolazilo iz magacina u roku od, ne znam, pola sata, sat vremena. Jednostavno, zato što je moja obaveza bila da radnje budu snabdevene. Kao što je moja obaveza da Beograđanke i Beograđani rade. To je moj posao. I ne mogu da pustim. I zato se ja protivim. Ja sam se protivio policijskom času. Ne mogu da pustim da se ne radi. Ne mogu. Iako znam, a insistiram naravno na ličnoj odgovornosti. Svi imamo maske sa sobom, nosimo maske kada nismo udaljeni kao što mi sada. Srpski telegraf i poklon maska, troslojna hiruška maska. Videli smo i zaista smo govorili juče i sa doktorima o tome da vrlo retko sada možemo naići zaista na nekog ko ne nosi zaštitnu masku i u tržnom centru i u prodavnici. To je već postala stvar i navike i zaista ljudi to poprilično poštuju. Ali želela sam da vas pitam nešto drugo. Situacija koja se sinoć dogodila u restoranu u Karađorđevoj,
Ko je odgovoran? Da li je odgovoran samo vlasnik ili ti ljudi koji su isto tako videli kolika je gužva? Ali ti ljudi se ne kažnjavaju. Oni su odgovorni. A oni su podjednako, mislim, bar nosi deo odgovornosti. Ali u tim slučajima se kažnjava vlasnik restorana zato što je on organizator. Kažnjava se organizator. Naravno su ti ljudi odgovorni. Pa šta treba da imate u glavi da uđete u restoran sa 60 ljudi na 100 kvadratnih metara? A ako ste čak hteli da dođete u taj restoran kad vidite kako je gužva, odite negde drugde. Znači, šta treba da imate u glavi, ali očigledno je, ta inače svirka je bila najavljena preko društvenih mreža, očigledno su došli sa namerom da slušaju to. Meni je to neverovatno. I onda sutra neko od njih će se buniti zašto čeka sat vremena ispred infektivne klinike na pregled. I to je tako bilo. Pa mi smo imali ljude koji su se zarazili, bili u noćnim klubovima, pa su onda čekali da pregled, pa su se bunili. A isti ti ljudi imate slike na Instagramu kako mogu da čekaju u redu da uđu u noćni klub. I to može. I tada nije problem da se čeka. Hoću da kažem, mi se zaista trudimo i apelujemo na građanke i građane da čuvaju, da se vode računa i da čuvaju sami sebe. To je najbolja preventiva. Nema te države koja može da vas sačuva. Nema te policije koja može sve probleme da vidi. Nema te komunalne policije koja može milicije da reši sve probleme. Moraju građani sami da vode računa. Hvala Bogu, činjenica je da su sada, kako da kažem, mnogo bolje. Mnogo bolje se odnosi. Prevalno je ta svest koja nije bilo ni u martu, ni u maju, ni u junu. Pa nije, zato što dugo traje. Prvi put kad su ukinute mere potpuno, saopštenje kriznog štaba je bilo da od sada o svom životu i zdravlju morate da brinete sami. E sad, u toj prvoj fazi građani nisu bili sve. I videli se šta se desilo u julu, kada su puštali ljudi da brinu sami. U julu mjesecu smo imali ponovo ekspanziju koja se zaustavila, trajala, boga mi, skoro mjesec dana. I sada imamo ovaj treći talas. Ja se nadam i verujem da s obzirom na današnju dobru vest da je počela vakcinacija i siguran sam da će predsednik Vučić obezbediti dovoljno vakcina za našu zemlju, da će se dovoljan broj ljudi vakcinisati i pozivam zaista sve da se vakcinišu, zato što je to civilizacijsko dostignuće 20. veka, vakcina, i vakcina je sprečila i zaustavila mnoge bolesti u svetu. Da onda jednostavno na taj način izađemo na kraj sa ovom epidemijom i vratimo se više normalnom životu. Ne pričamo o policijskom času, ne pričamo o tome da će biti zatvoreni kafići, ne pričamo o tome da će biti zatvoreni maloprodajni objekti, ne pričamo o tome da će biti pozorišnih predstava ili bioskopskih predstava, da toga bude. I da jednostavno živimo normalno. I to je i danas i dan zatuliva nadu, zato što je današnji dan važan. Zato što 24. decembar, zapamtimo, to je dan kad je počela vakcinacija u Srbiji. Mnogo pre od drugih evropskih zemalja. I zato smo, i zato treba da budemo srećni, jer živimo u zemlji čija država uspeva to da uradi. Bez obzira što smo mi siromašniji od drugih, pa nismo mi bogati ni od Francuske, ni od Italije, ni od Austrije, ni od Nemačke. Pa eto, uspevamo. Uspevamo. A drugi nisu uspeli. Ne radimo se mi što drugi nisu uspeli, samo to moramo da kažemo. Koliko puta će se odlučivati o promjeni mera. Danas je... Sutra će biti krizni štab. To je sutra petak. Tako će odlučivati o vikendu. Ja mislim da se pre ponedeljka, utorka, ja se nadam da ćemo produžiti ove mere. Utorak će biti donete... Da ćemo produžiti ove mere za vikend, da će se raditi, ne znam da će se raditi bar do 20 sati, ali da će se raditi, malo prodani objekti, a da će se odlučiti vratno ponedeljak, utorak za novu godinu. Ali će biti na osnovu aktualnih rezultata. Brojeva, naravno. Zato se i čeka. Gospodine Vesić, vidimo se koliko već naredne nedelje sa željama i mogućnostima za onu narednu godinu. Da ćemo tačno znati kako ćemo na koji način slaviti. Čuvajte se. Hvala. Hvala najlepše. Nastavljamo dalje.